Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno naše nedeljno druženje. 22 stepena u gradu i dalje lepo vreme, i dalje Miholićko leto u punom sjaju. I dalje i uvek ćemo pričati samo o lepim stvarima, o dobrim stvarima, o pričama koje su vezane za umetnost i kulturu, o filmu, o pozorištu, knjigama, o muzici i skoro pa uvek sa nekim izuzetnim povodom. Ja sad ne znam, podsjetit će me gosti kada je, čini mi se prekoliko je, ništa još ne pokazujte, ovo je kao tajnovito, predstava izašla prekoliko. Promenit ću koga da pitam, da. Dakle, 26. juna, premijerno odigrana predstava Preljubnici u Narodnom pozorištu u Nišu i svi koji su bili, znaju da se tamo desilo jedno tako pravo malo čudo, jedna neverovatna pozitivna energija, jedna neverovatna sinergija ljudi na sceni, ljudi iz publike i svi koji su bili izašli su prezadovoljni i bilo je to pogotovo malo čudo kada se uzme u obzir da su ljudi koji su napravili ovu predstavu radili, opet naravno, sami, radili sa mladim ljudima, radili sa ljudima od kojih su neki prvi put na sceni, u stvari ogromna većina, ili gotovo svi, prvi put na sceni, pogotovo na jednoj takvoj sceni kao što je scena Narodnog pozorišta u Nišu. I sve to bilo bajno i krasno, a onda je priča krenula dalje. E sad, oni koji nisu bili, imali su priliku da to vide na mnogim snimcima i fotografijama. Predstava Preljubnici je prošla selekciju za ovogodišnji 13. po redu Međunarodni festival dečijih i omladinskih pozorišnih predstava koji se održao od 23. do 28. oktobra u Jagodini i predstava Preljubnici se od tuda vratila sa 5 nagrada. I sad oni će mi oprostiti ako nešto preskočim, ali mislim da neću. Dakle, nagrada za najbolju scenografiju, nagrada za najbolji kostim, nagrada za najbolju epizodnu žensku ulogu, nagrada za najbolju mušku glumačku bravuru, ili je to da, dobro, i nagrada za najbolju predstavu u celini. Ništa tu ne bi bilo ni čudno ni drugačije da ovu predstavu nije režirao jedan dvojac mladih ljudi koji su, eto, sad stvari ne mogu više ni da kažem da su novi u ovom poslu, jer nisu novi u ovom poslu. Momci koje ste imali priliku da ovde više puta vidite u ovom studiju, vezano što za ovu predstavu, što za film Prihvati ili odbi, reditelji ove predstave su Božidar Pešić i Igor Ivanovski. Sa nama danas jedan od te dvojice, dakle reditelj i nosilac nagrade zvane najbolja, odnosno muška glumačka bravura, Igor Ivanovski. Dobar dan, Igore. Dobar dan, čestitam, hvala. Igore. Hvala puno. I dvoje mladih glumaca, Sara Mišić, koja je dobila ono malo prepomenutu nagradu za najbolju epizodnu žensku ulogu. Dobar dan, Sara. Dobar dan. Sve čestitke. Hvala. I Nikola Stančulić, član ove divne grupe mladih ljudi koji su takođe doprineli, koji su zapravo svojski doprineli i svi zajedno odradili posao zvani najbolja predstava u celini. Dobar dan i sve čestitke. Hvala. I sad ja ne znam stvarno šta ćete vi da pričate posle svega ovog što sam ja rekla, ali ajde da krenemo od početka. Igore, jun mesec, premijera Preljubnika, ali pre premijere je bilo dosta posla za tebe i za Božu, kojeg ovog puta pozdravljamo i čestitamo od srca. Upustili ste se u jednu avanturu, zvanu režija predstave, ansambl predstave, sa mladim ljudima od kojih ogromna većina nikada nije radila ni ovakve predstave, a pogotovo ne takvoj jednoj sceni. Kako? Ja ne znam što da kažem. Šta da kažem? Ajde, krenemo tog početka. Bilo je teško, stvarno, prvo odabir teksta koji ćemo raditi. Mislim, o tome smo već pričali da smo hteli da radimo samo on i ja nešto, nas dvojica. Pa se povećavao broj likova i na kraju smo došli do fantastičnih 14 ljudi. I sam taj vodvilj koji je stvarno težak da se režira, pogotovo zato što nas dvojici igramo i u toj predstavi. To nam je rekao i jedan od članova žirija, Velimir Mitrović, koji je bio u žiriju ovde na Dopsu, jer je on režirao dva puta ovu našu predstavu Preljubnike. Odnosno, jednom se zvao Ćuran, mislim ovde u Nišu ili u Kikindi po originalnom nazivu, a jednom je režirao u Kikindi, a jednom ovde u Nišu.
pa je mogao najbolji da nam kaže kako je to izgledalo iz njegovog ugla, kako je on radio, verovatno se i prisetio kako je on radio to pre nekih 20 godina. Bilo je teško stvarno, pogotovo zato što mi ove ljude znamo iz akademskog, odnosno ja, ali nismo znali kako ko od njih igra, jer nisu imali prilike da igraju u akademskom nešto mnogo, pa da ih vidimo u različitim žanrovima, pa da i tako i podelimo uloge, nego je to bio nekako više na osjećaj i na poverenje i oni su stvarno to ispunili i evo i to se pokazalo ovim nagradama koje smo osvojili. Impozantan broj nagrada stvarno i sad ja ne mogu da kažem da niste očekivali, vjerojatno ste sigurno ste očekivali barem jednu nagradu, međutim ovoliki broj nagrada niste očekivali, sigurno ste. Pa hteli smo i više, ali dobro i drugi ljudi učestvuju. Ali malo nema smisla prema drugima. Kazat će da je namešteno. Mnogo je veliki uspeh da od 47 predstava koje su se prijavile na ovaj festival, mi uđemo u tih 5 omladinskih predstava koje će učestvovati na ovom festivalu. To je već bio dovoljno veliki uspeh, ali i posle samog igranja i svih komplikacija koje smo imali oko scenografije, oko postavljanja svetala, jer nam je scenografija malo komplikovanija, nije baš za festivale da može da se putuje i da se lako to namesti. Morali smo i kombijem da idemo, da se prenese cela ta scenografija i da se to tamo postavi, ali ljudi tamo u Jagodini, svi ti njihovi dekorateri i ti ljudi, rekviziteri i svi koji rade tamo, omladinci, su nam mnogo pomogli. Oni nisu znali šta kako treba, ali smo mi njima rekli ovo nam treba, oni su nam sve to nabavili što mi nismo mogli odavde da ponesemo, nismo mogli sve da ponesemo. Ipak je njihov kulturni centar i manji ovde od našeg Niškog narodnog, ali smo nekako uspjeli to sve da uklopimo i da napravimo malo manju varijantu nego što je bila ovde, ali to je tačno ono što nam je i trebalo za predstav. Zato je i predstava i dobila nagradu. Pa verovatno je zbog toga, da. Za scenografiju. Saro, tebi je ovo prva nagrada, je li tako? I relativno si mlada glumica, mislim, apsolutno si mlada, relativno si mlada glumica. Molim prisutne persone da se ne nakašljavaju, njihovo iskašljavanje nije validno u ovom slučaju. Kakav je osjećaj bio? Pa, stvarno ne znam što da kažem što se toga tiče. Ovo je zapravo moja prva profesionalna uloga, prvo igranje u Narodnom pozorištu ovde u Nišu i prvi festival, prva nagrada. Stvarno, iskreno, ja nisam očekivala. Mogu reći da sam se negde potajno nadala, ali nisam očekivala jer bilo je više, ne znam, 5 ili 6 predstava. 5 predstava je bilo. 5 predstava, da. I bilo je dosta epizodnih likova u svakoj od predstava, sem monodrame jedne. I stvarno nisam očekivala da ću biti ja ta glavna ženska epizodna, najbolja ženska epizodna uloga. Mada, iskreno, meni nije to toliko nije ni bitno, zato što smo mi dobili nagradu za najbolju predstavu u celini, što je jako značajno jer smo svi radili kao jedno. I to baš pričam interno sa drugim glumcima u predstavi, koliko nam je drago što funkcionišemo kao jedno, što smo tako bliski i ne znam, mislim da smo svi radili jedni za druge na sceni i u samoj predstavi, tako da toga nije bilo, mislim da ne bi dobili nagradu ni za najbolju predstavu, a samim tim ni ja za najbolju tu žensku epizodu, ni Igor i tako da, dobro, timski duh je ono što je zapravo bilo najvažnije ovde. Nikola, kakve su tvoja iskustva, kakvo je sad tvoje viđenje i ovog festivala i ove predstave i onog spremanja, pre svega pripremanja predstave, od štapa i kanapa, entuzijazma, volje? Pa, mislim, festival je odličan. Mislim, sami organizatori su odlični. E sad, to jeste što kaže Igor, imali smo dosta poteškoća što se tiče scenografije i svega toga. Pa eto, i kostim, ja tumačim dva lika, pa presvlačenje, jedno, drugo, žurba i sve to. Predstava, pa bilo bi mi drago da se što više igra i da posjeti što više ovakvih festivala. Zamisli što je malo nezgodna za selidbe, jel? Pa jeste. Baš je nezgodna, ali bilo bi šteta da se ovakva predstava ne gleda svuda i ne igra svuda. Kakav je bio susret sa, eto, videli smo, Ljilja Stepanović je bila predsjednica žirija, ali tako? Da. Susret sa njom, susret sa, ne znam, drugim glumcima?
sve te pohvale koje ona izrekla na vaš račun. Da. To znamo onako malo, da posle ne znaš gde si, zemlju ne dotičeš. Hvala na svim pohvalama koje nam je uputila i hvala Velimiru Mitroviću koji nas je, kažem tako, iskritikovao i bilo je dosta dobrih kritika, ali i zamerki koje su skroz bile na mestu i trudit ćemo se da ispoštujemo sve kritike koje su nam date. Dobro, to su one motivišuće kritike, ako može to tako se kaže. Igore, sad nekima su ovo prve nagrade, nekima i nisu. Ti sad kao više, sad da te pitam koja ti je ovo nagrada po redu, to nije ni pristojeno, ne bi ni znao da me odoveš. Tačno, ja znam, ali dobro, ne vez, neću da pričam, da ne izbaksuziram neka ne vez. Dobro. Ok. Dobro. Still counting, što bi se reklo, nastavit će se. Dobro, sad... Jel to zna da bude, ajde sad, jel to zna da bude negde i možda ometajući faktor, jer se od tebe očekuje gde god da odeš i sa čim god da odeš da se vratiš sa nekom nagradom, pretpostavljam da su to i tvoje očekivanja, jer negde je to tako prirodno i logično, ali zna negde da bude, pretpostavljam, malo onako... Pa ovde recimo nije, možda za neke druge predstave da, ali ovde imamo režiju i onda... imam dve šanse da osvojim nagradu, ili za sebi, ili za predstavu u celini. Tako da, okej. Kako god bilo, bez nagrade se vratiti. Ovde 14 likova koji igraju, stvarno su svi fantastični. Ne mogu da kažem, svaki lik, koliko god teksta imao, ima šansu da osvoji nešto ili za glavnu ulogu, ili za sporednu ulogu, ili za bilo šta, ili da kao kolektivno da osvojimo kao predstava nagradu. Jer je... Ajde što smo mi režirali, nego je stvarno to dobro odrađeno i mnogo je dobar tekst. Skromno ti je onako precenjeno, da vam kažem, potpuno, da. I nekako se sve tako uklopilo, tako da nismo imali pritisak. Posle predstavne nam je Ljilja Stepanović, recimo, ona nas je pitala, kaže, da ste vi profesionalno pozorište ili ste amatersko pozorište. To mnogo nam je dalo vetar u leđe i mnogo nas je onako ohrabrilo i mnogo je lepo to zvučalo. Dok je koleginica koja isto u žiriju bila, Snežana, ne znam prezime sada trenutno, izvinite Snežo, ali je ona isto članica bila žirije iz Jagodine, ona nas je pitala da li su sada dani komedije u Jagodini ili je DOPS. Tako da, eto, stvarno lepi pozitivni komentari. Očekivali smo neku nagradu, to mogu da kažem, prvi put, možda sada u svom životu. Da priznaš javno. Da, javno, hvala, neka ovo uđe u zapisnik. Da smo očekivali neku ili jednu ili dve, nismo očekivali stvarno pet nagrada, ali hvala ljudima iz Jagodine i doći ćemo i do godine svakako da opelješimo festival. Nek se pripaze malo, jel? Dobro. Koliko je, Saro, ova sad priča i oko nagrade, i oko predstave i sve to, koliko je tebi važna? U smislu važna za neku dalju priču? Bavljanja glumom, bavljanja... pozorištem? Pa, meni je ova nagrada konkretno podstrek. Zato što mislim da sam dobro odradila taj posao, da je taj lik dobro odrađen s moje strane. Kako sam ga ja zamislila, da je to i publika prihvatila, i žiri, pošto smo imali zaista dobru publiku ovog puta, iako to nije naša publika. Sa ona je bilo dosta smeha. Imali smo otvoreni aplauz i tamo, što nismo očekivali. Stvarno nismo očekivali niti smeh, niti puno publike, ali je svega toga bilo. Tako da nagrada kao nagrada jeste značajna meni. Zbog toga što sam rekla da mi je podstrek za dalje, da se trudim dalje, da radim dalje na tome. Jeste važno i malo pre kad smo se... Zatvorite oči. Rotala je sve scena. To sam ja, to sam ja. Kad smo se malo pre zahvaljivali, hoću da se zahvalim i našoj tehnici, Leni Krasić i Đorđu Bogdanoviću. Oni su nam radili muziku i svetla i stvarno bili su pozvani vrlo malo pre samog igranja u Jagodini i zaista su obavili svoj posao maestralno. Ja ne bih mogla da budem na njihovom mestu nikada, stvarno ne bih smela. Hvala im puno i hvala ljudima iz kulturnog centra u Jagodini koji su nas stvarno, baš su nas dočekali oberučke i... Su te platili? Rekli smo, zahvalili smo se već ljudima. Pa dobro, ali profesore, izvinite, ako možete. Da su nam pomogli i oko nameštanja scenografije, oko svega, tako da hoću isto njima da se zahvalim i to je to što sam htjela kažem. Dobro, ne, ništa, ne slušaš njega, slušaš mene, pusti. Igor me ometa stavlja. Da, Nikola, gde je bilo...
ajde da kažem, teže igrati, gde je bila veća trema. Bila veća trema u Narodnom pozorištu, jer je bila premijera, jer prvi put izlazite pred ljude sa tom predstavom ili sada, ili... Jel može to da se... Pa mislim da je, da se kaže, veća bila... Više bilo treme u Narodnom pozorištu, jer... Vaša publika, vaši ljudi, da. Većina nas nije nikad stala na te daske koje život znače i to je stvarno velika scena. Dok u Jagodini je to bilo malo opuštenije. Nije bila neka ni prevelika trema ni u Narodnom, ali je bilo. U Jagodinu smo nekako svi otišli sa tim nekim samopouzdanjem. Kao, već smo odradili ovaj posao, odradit ćemo i ovde. I onda je to bilo... Mi nismo imali vremena u Jagodini da mislimo o tremi, kako ćemo, šta ćemo. Mi postavljate scenografiju. Tako je, od 2 do 6 smo mi postavljali scenografiju, 15 do 6 kao ja, gotovo, ajde uđemo u kostime i to je to. Stvarno nismo imali vremena. Nismo imali tremu, ali nismo imali ni samo pouzdanje. Dobro, došli smo sa tim ciljem. Čak u Narodnom smo imali mi veću tremu, ali smo stvarno radili konstantno, svaki dan smo imali probe i ništa nije moglo da nas iznenadi. A sad nismo dugo radili tim intenzitetom probe i drugačije je bilo prosto scene i tako dalje, tako da smo imali tu neku vrstu zadrške kako će to izgledati, ali nismo imali vremena za tremu, kao što Igor kaže. Samo smo izašli i to je to. Dobro, šta bi bilo da ste imali više samopouzdanja? Ja stvarno ne znam, ali dobro. Kako reče mudro Igor, malo pre treba još neko nešto da osvoji. Publika u Nišu će imati priliku da ponovo vidi Preljubnike u Narodnom pozorištu, je li tako? Tako je. Da, decembra, kog decembra? 10. decembar, to je za sada plan. Pa ćemo videti kuc, kuc, kuc. Pa nadam se da će tako i biti 10. decembra u Narodnom pozorištu u Nišu. Opet. E sad, jedna lepa, mnogo lepih stvari je ima kada počnete da nižete uspehe. A evo kako ti ono reče da pusnem i ovo drvo, ova godina je vrlo uspešna godina za... Rekoh malo pre na početku, Igora Ivanovskog, Božidara Pešića, sve je počelo krajem prošle godine premijerom filma Prihvati ili odbi u Nišu, pa je to bila dupla premijera, odnosno u dve sale je bila premijera, toliko je bilo ljudi, pa je bio film, imao svoju premijeru u Beogradu, pa je imao svoju premijeru pred festivalskom publikom ovde na Festivalu glumačkih ostvarenja u Nišu. Preljubnici su izašli kao premijera fantastično, evo sada nagrade. I to ide onako, zahuktava se nekim svojim tempom, što znači da šta? Da, pred vas stavlja nove izazove, jer se sad ne može da stane. Tako je. Ništa ti samo kažeš, tako je i jeste, pa nemamo konkretno ništa šta ćemo dalje. Mislim, imamo nešto već u planu, ali o tom potom, to kad bude Božidar, pa ćemo pričati sledeći put da sad on ne bi zvao mene, što si to pričao bez mene i tako to izvinim. A nismo se dogovorili, dobro. Tako je, da. Ali kad sam već pomenula Prihvati ili odbi, on će imati svoju kosovsku premijeru, kad stalno govorimo o premijerama. Premijeru će imati u okviru jednog festivala, je li tako? Da, to je, festival je scenskog pokreta u Kosovskoj Mitrovici, s tim što će naša premijera da bude u Zubinom potoku 6. novembra. Od koliko sati to ne znam, Božo, to ćeš ti. Tako da, zaista lepo to što su, eto, taj festival traje nekih mesec dana otprilike i svašta tu ima. Učestvuju i studenti sa akademije. I eto, naša profesorka, odnosno Miloševa, koji igra u filmu, Miloš Mitrović, njegova profesorka scenskog pokreta, Vera Obradović, nas je pozvala da učestvujemo i tamo na tom festivalu i da ljudi mogu i tamo da pogledaju naš film. Da pomenemo, pošto, eto, rekao ste, 14 ljudi učestvuju u predstavi Preljubnice, ajde malo da pomenemo i ove druge ljude koji nisu danas. Hoćemo sve, samo da ne zaboravimo. Ma nećemo sve, ajde, samo nas troje. Dajte žive. Dobro, znači, pored nas troje, Božidar Pešić kao reditelj, Katarina Pešić, Dragana Živić, Miloš Obradović, Aleksandra Stojiljković, Mijona Arsenijević, Uroš Stanković, Nikola Stevanović, Jana Savić. Hoćeš ti sad da nastaviš? Ajde, jedan, ne morate oboje glas, ajde, nastavi. Pa neka mi pomogne, pošto ne mogu da setim svih ljudi. Evo, gledamo slike. Ako smo nekoga preskočili... Sigurno jesmo. Da, Anđeli Andrijević. Anđela Andrijević, Bože, Đanđa. Zaboravila sam nju. Dobro, sad svi gledamo u slike i nećemo da pričamo dalje. Pričat ćemo i dalje.
S obzirom da je vodvilje u pitanju, što se da iz priloženog videti, ne, slobodno može da se zameni slike. Ne, nismo mi, ovaj, to da su se tako, slike. Tako u momentu. S obzirom da je vodvilje u pitanju i da, mogu da vide ljudi se ne znam koliko može, koliko, ako niste gledali predstavu, da je vrcava, da je brza, da je dosta tu i promena i u skakanju, u scenu i skakanja. Evo, ti sam rekao i ti imaš duplu ulogu, da igraš dve uloge zapravo, je li tako? Da. Sve mora da se radi brzo, sve mora da bude tako. Koliko je to teško i koliko je to zahtevno? Molim da se ne gleda više u slike, slike nas samo ometaju, dobro. Pa, u početku je bilo, ali probe su jako bitne. Bilo je, malo sam, da se kaže, ispaničio na premijeri, pogotovo kad je to preslačenje u pitanju, jer ja imam jako malo vremena do drugog čina. U prvom činu sam butler, koji eto, uvodi goste, izvodi, najavljuje. I onda prelaz u tog upravnika hotela i u skroz drugačiji outfit, košulja, kravata i... mogu da kažem da jeste teško, ali je zabavno. Jako je zabavno da promeniti i frizuru i kostim. Ali jedno fantastično iskustvo, dakle, da. Stvarno fantastično iskustvo s obzirom da ste, eto, oboje mladi, oboje tek počeli da se bavite glumom, negde baš, pretpostavljam, vetar u leđa i jedno iskustvo koje će samo negde u budućnosti doneti više samopouzdanja, kako Sara reče. Jer sad, kad ste ovo prošli, kad ste prošli drill njih dvojice, pa vi ćete sve da proćete, apsolutno. Imate nešto da dodate? Ne, ne. Ne, to je bilo apsolutno sve. Znači, što smo rekli, 10. decembar, preljubnici u Niškom narodnom pozorištu, 6. novembra film Prihvati ili odbi u Kosovskoj Mitrovici ima svoju premijeru, krčka se nešto novo ili se sprema barem u glavama nešto novo, ili neće da nam kažu, a neće da nam kažu, ne brinite, reći će, reći će vrlo brzo. Ove, šta i kako, što se tiče Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra, tu se nastavlja, igraju se predstave i dalje, to pitam. Da. Igra se Šok. Igra se Šok, ništa bez Šoka. I tu se nešto krčka, ali nećemo isto. Spremamo, da, ono što smo već pričali, slučaj Polanski, Aleksandar Mihajlović, odnosno on režira to, to bi trebalo da bude, u stvari ne bi trebalo da bude, to je premijera 12.12. u Niškom narodnom pozorištu takođe. Ovaj, tu uveliko već, evo, Stanča igra, odnosno on i ja igramo tu. Uveliko već imamo probe, to je već, tako reći, postavljeno. On imao danas probu, pa može da kaže kako je bilo. Ovaj, to je to za sad. Spremamo novu režiju, Uroš Stefanović i ja nešto novo režiram u Akademskom. Eto, to je nešto novo, pa igramo svi odavde, nas troje. Ja sam tela budem mistično, ali ti sad sve rekao, dobro. Stanković, Stefanović mu je devojačko. Tako da, i još neki novi projekti u Akademskom, u našoj režiji. Ne našoj, nego glumačkoj, odnosno ljudi koji su u Akademskom će režirati nešto ovako. Tako da, eto. I sad, evo, 31. je prosidbi Medved u Akademskom, pa eto. Yes. Eto, dobro. A kako je bilo danas na probi? Odlično. Zaista. Malo je duže trajala proba, ali ništa naporno. Sve je prošlo glatko. Dobro. Dobra sezona onda pred nama, ako je sudeći po ovim najavama. Ako ste, a i ako niste, morali ste, vala, do sada dodate jednom u Akademsko pozorište, ako ništa drugo, zbog ovolike priče, pa makar da se uverite da ne pričamo na pamet. Dobra sezona i u Akademskom pozorištu, kažem opet, ajdeš nam preljubnici, ovi nagrađivani ovoliko, 10. decembra u Narodnom pozorištu u Nišu, svašta još nešto se krčka. I toliko, ako imate nešto da dodate, dođite u pozorište, nešto sad neka epohalna rečenica, dođite u pozorište, ili tako, vidite koliko smo dobri, ne? Nemamo. Doći će sigurno ljudi. Dođite 10. decembra. Eto. Dobro, gostovat ćemo mi još ovdje sigurno. I do 10. decembra, bar još par puta. Dobro, još jednom sve čestitke na nagradama. Zaista, ja sad ne znam kakve su bile druge predstave, ali što se preljubnika tiče, zaista mogu da kažem od srca da su fantastičan posao uradili. O tome smo pričali još, ja mislim, neposredno posle premijere, jer jesmo, ali evo da ponovim. Priča posle koje ćete izaći i sve vreme će vam biti dobro i bit ćete nasmijani, bit će vam lepo i bit će vam... imat ćete onu svima nama, Bože, tako neophodnu dobru energiju, a ta dobra energija se tako teško nalazi negde drugde, pa eto,
pođite tamo gde je lako naći. Vidimo se prvom prilikom, to će sigurno sam biti jako brzo. Sigurno. Idemo na reklame, nakon toga slede priče iz sasvim drugog ugla koje nam kao i svake nedelje priča Milena Vidojković.